Pazi, pazi. Šta je bilo to? Je li se zapre? Ne vidim od tebe nešto, mlače. Idi u urat. Jo, gledaj pote. Poslo moja. Divna mila. Divna mala. Vagi zavaju. Aj. Desno, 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 haj. Samo ravno ovako i. Sumi! Ovo speđine, nema lake nigdje. Aj, vosti. Godina nova, ti nešto žele. Je dobro, gled došli, vidiš kad si kako izgleda. Evo, do 2 minute pa ću onda. Mogu snimat? Može, koliko hoće, ali ja ću do 2 minute. Ma da, nema puno, ono, da ostavim kvart malo. Ma mogu ja kako ja hoću. A snimut ćemo i gledati.